Dakle, ti profesori su pričali te stvari apokaliptične i nastavili ih kasnije, onda kada niko nije mogao na ovom svetu to da zna. Znači, ja sam se tada šalila, ali to nije opet u redu jer je važan projekat i govorila sam samo o neka vračara. Verovatno može i mogla je pre dve godine da govori da će sve biti uništeno, pa da će biti, ne znam, od sumporne kiseline, objasnit ću sve. Dakle, to je prva stvar. To su profesori univerziteta. Imate profesora Ratka Ristića. Uopšte nije važno da li je on šumarski inženjer ili ne. Nije bitno. Ja sam doktor ekonomskih nauka, bavim se energetikom. Ali pričam sad o jadaritu jer sam sela, čitala, radila na tome 10 godina. Dakle, čovek koji nije mogao, nije postojao podatak, nije postojala analiza, nije bila studija, je govorio između ostalog će propasti Jadar u utrobu u zemlji i neće postojati. Doktorka, docentkinja, dakle ona nije profesorka još uvek, Dragana Đorđević, nam je pričala o sumpornoj kiselini. Dakle, bit će sumporne kiše, bit će sumporne isparenja, to je gotovo, uništit će se sve i tako dalje. Na nju se nadovezala, nažalost, profesorka SMOK fakulteta ekonomskog, dakle, Danica Popović, koja tek nema pojma ništa o tome, koja je takođe govorila o tome. I sada ne nabrajamo sve te ljude koji su sebi dozvoljavali, po meni, jako ružili svoju struku. Dakle, ne možete, ako ste vi profesor univerziteta, vi morate da imate etiku i moral kad pričate, morate voditi računa šta pričate. Dakle, te kada su studije izašle, iza kojih, ponavljam, stoji, ne znam, 40 profesora, 10 univerziteta, sve moguće laboratorije licencirane i tako dalje i desetine hiljada uzoraka, mi imamo informacije, bez obzira šta je nama ranije Rio Tinto pričao. Dakle, mi imamo informacije koje kažu sledeće, da krenemo od sumporne kiseline. Dakle, prvo sumporna kiselina, neće biti nikakvih sumpornih kiša, isparenja i tako dalje, zato što će se sumporna kiselina koristiti u zatvorenom prostoru i to na tački ključanja od 90 stepeni, odnosno na tački 90 stepeni, a ne na tački ključanja. Njena tačka ključanja je 250 stepeni. Samo paralela mala, onaj spodumen koji smo pominjali, dakle i ekstrakcija litijuma iz tog spodumena, znači prženje rude na 1000 stepeni. Dakle, to nema veze, to je neuporedivo sa jadaritom. Dakle, to je prva stvar oko sumporne kiseline. Potpuno u zatvorenom prostoru, sa još dodatnim filterima nakon toga da ako slučajno i malo nešto preostane, da prođe kroz vodu i da se sklone sve štetne materije. Znači, ta priča o sumpornoj kiselini je apsolutni nonsens, nema veze sa životom. Onda, količina sumporne kiseline koja se često pominje, bit će to nenormalne neke količine, da ne govorim sada ja te njihove brojke, dakle, koristit će se 350.000 tona sumporne kiseline. Trenutno u Srbiji se koristi 650.000 tona sumporne kiseline. Dakle, Rio Tinto će koristiti, ako to bude radio, 350.000. Zna se tačno po zakonu o opasnom otpadu kako se ona prevozi i prenosi i tako dalje i kako se koristi. Sve je u zatvorenom, dakle, okviru. To je druga stvar vezana za samu količinu sumporne kiseline. I mislim da je to važno zato što naravno da se svi plašimo toga. I ja se plašim toga. Niko ne želi da ima uništenu životnu sredinu i živote ljudi. Mislim, to je normalno. Takođe, ljudi treba da znaju da sumporna kiselina nije, kako da vam kažem, nije bauk. Ona je neophodna. Dakle, za proizvodnju mnogih jako važnih proizvoda koji su neophodni, počevo od, recimo, ne znam, mineralnih đubriva i tako dalje. Znači, 80% proizvedene sumporne kiseline u svetu ide za mineralna đubriva. Znači, ona je neophodna. Druga stvar, uzet će se sve moguće vode, vratit će se destilovana voda u Drinu, vratit će se prljava voda i tako dalje. Opet nije tačno. Dakle, količina vode koja se koristi je 2000 puta manja od onoga što je, ne znam, Dragana Đorđević ili neki slični stručnjaci govorili da će se koristiti. Drina ima protok kada nema dovoljno vode, kada sušne godine. Drina ima protok 50.000 litara u sekundi. Kad je normalna situacija, dakle, kada je normalna situacija negde oko 300.000 litara u sekundi. Potrebe Rio Tinta za vodom, znači, su negde oko 4 litra u sekundi. Dakle, ne možemo da govorimo stvari koje su dokazane. I ovo ne kaže Zorana. Znači, ja izgovaram. Ali ovo kažu studije o proceni uticaja sve tri stvari, dakle, i rudnika, i prerade, i deponije na životnu sredinu. Onda smo imali priču oko deponije. Oko toga da će da se napravi brana i da će ta brana da pukne i gotovo bit će haos, bit će jalovina. Nema prvo tečnog otpada. To je jako važno. Jako je važno za ljude, recimo u Mačvi, da se kaže da nema tečnog otpada. Oni su imali rudnik Stolice. Rudnik Stolice je radio antimon. Dakle, pre svega eksploatisao je antimon i imali su tečno jalovište. I to tečno jalovište imali su branu.
I to tečno jalovište 2014. godine, zbog silnih onih kiša i poplava i tako dalje koje su se desile, iscurelo i napravilo haos u životnoj sredini. I jedan deo sigurno postoji tog jednog razmišljanja, znamo kako nam je bilo kad su bile stolice. Argument je bujišna, ono, bujice koje se stvaraju posle kiše. Ali nema tečne. U redu, ali profesor Ratko Ristić je rekao da je moguće to čvrsto jalovište u tom bujičnom regionu da pređe. E, pa nije moguće. Znači nije ovako, sve što se radi, radi se između ostalog kada se projektuje, dakle opet iz studija, mi govorimo o projektovanju i razmišljanju o tome da mogu da budu ne 100 godišnje kiše, nego 10.000 godina. Dakle, to je jedan od kriterijuma osnovnih uslova tih studija. Druga stvar, otpad. Pod jedan, prvo, znači nema flotacijskog otpada, nema tečnog otpada, nema tečne jalovine, nema brana. Nema. Šta se dešava sa otpadom? Dakle, otpad se 50% otpada, što je isto fantastična stvar, moram da vam kažem, u ovo vreme recikliranja. 50% otpada, dakle, ostaje dole u rudniku i koristi se za zaptivanje, dakle, određenih puteva, pukutina i šta znam. Drugi deo otpada se koncentriše pa kompresuje u potpuno čvrsti otpad, oni ga zovu filter pogače. Dakle, tako stoji u studiji, koji se potom stavlja na deponiju koja je specijalno napravljena sa posebnim oblogama. Ni to nije kraj, nego te specijalne posebne obloge koje postoje da za slučaj da se nešto ne desi, kako kaže profesor, dakle, postoje posebni skupljači i ta prirodna glina koja se pojavljuje i koja zaptiva sve te delove, dakle, koje eventualno u nekom maglovenju možda mogu i da se dese. Znači, mi imamo zatvoren jedan ciklus i krug, dakle, sa svih strana, kada je u pitanju zaštita životne sredine. Bilo da je u pitanju, dakle, ne znam, kiselina, bilo da je u pitanju otpad,